Prva igra koju igramo je specifična večeras. Sve je krenulo od jedne šale na Twitteru gde je neko napisao aj sad da vas vidim, možete da kažete u apoteci, ali ne i tokom seksa. I ovo bismo se to pokazali na Twitteru, odmah smo odreagovali da ljudi vide šta sve umemo. Što se kaže, mi smo igrali to u ovoj emisiji, by the way, ali onda smo rešili da se spremimo večeras i da zaista probamo da zapamtimo što više vaših fora sa Twittera, tako da ovo što ćete sada gledati su pisali i osmislili Twitteraši, a mi to samo sprovodimo u delo. Dakle, igramo, možete da kažete u apoteci, ali ne i tokom seksa. Gospodo, izvolite. Možete da kažete u apoteci, ali ne i tokom seksa. Ako baka ne može samo da stavi, pomozite joj. Možete da kažete u apoteci, ali ne i tokom seksa. Dobro je što kon dozvoljava da budete otvoreni. Znam da je gadno, ali morate sve da progutate. Možete da kažete u apoteci, ali ne i tokom seksa. Prošli put je bila tvoja koleginica. Dakle, može u apoteci, ali ne i tokom seksa. Treba mi kanesten. Može u apoteci, ali ne i tokom seksa. A to mi malo stegne grlo. To bi za tebe bila šteta. Može u apoteci, ali ne i tokom seksa. Ovo se stavi pod jezik, a ovo se proguta. Koliki red. Može u apoteci, ali ne i tokom seksa. Ja mogu da uđem bez maske? Jesus. Ne, nije za žvakanje, to je za sisanje. Može u apoteci, ali ne i tokom seksa. Zar nemate veće pakovanje? Može u apoteci, ali ne i tokom seksa. Vidi, piše gura, ja vučem ko budala. Možete da kažete u apoteci, ali ne i tokom seksa. Šta imate za zatvor? Najbolje je to bebi u guzu da stavite. Jesi tu zapamtio? Može u apoteci, ali ne i tokom seksa. Evo, može pola samo. Može u apoteci, ali ne i tokom seksa. Imam problema sa pritiskom. Stvarno ima. Znaš koliko puta sam ja to rekao tokom seksa? Ipak bi zamenu. Može u apoteci, ali ne i tokom seksa. Aha, znači samo rektalno, ne može vaginalno ni oralno. Možete da kažete u apoteci, ali ne i tokom seksa. Imate li ovde nekog starijeg sa iskustvom? Može u apoteci, ali ne i tokom seksa. Znači, smijem samo dva odjednom. Možete reći u apoteci, ali ne i tokom seksa. Izvinite, jeste vi Miroljub Srđanov tata? Čika Miroljube, veliki pozdrav, ništa, ovo je sve. Samo ću da kažem, dobro je što se mama penzionisala. Naško, ovo je specijalno za tatu. Jednu onako porodičnu. Ukoliko vam se dopao ovaj video, subscribeujte se na naš YouTube kanal.